Dragi gledalci, imam veliko zadovoljstvo i čast da vam predstavim moju današnju gošću, Mirjana Musulin. Mirjana, dobar dan i dobrodošli. Vi ste nama poznati trener od bojkaškog kluba Železničar iz Lajkovca. Dobar dan i bolje vas našla. Pozdrav svim gledalcima TV Pruga. Jedan lep povod, današnja utakmica, meč protiv Crvene zvezde u Banjici. Recite nam nešto više o tome, a onda ćemo da animiramo naše dragi gledalci i vaše poštovalce da mogu zapravo da vas prate na utakmici, jer je organizovan prevoz, ili tako? Jeste organizovan prevoz. Danas se igra ta treća utakmica polufinala play-offa. Trenutno je 1-1 u pobedama. Prva utakmica je bila u Beogradu. Nažalost, nesrećno smo je izgubili. Praktično dobijenu utakmicu, ali eto, nekako, ako može da se kaže, iskupili smo se na domaćem terenu u Lajkovcu pre dva dana pobedom od 3-0 i sad nam je ova utakmica izuzetno važna. Rezultatski, naravno, na Banjici, koliko ja znam, ove sezone nije zabeležena ni jedna pobeda, tako da se nadam da je konačno vreme da je zabeležimo i eto, da očekujemo da na domaćem terenu da će Bog i znanje devojaka da se plasiramo u finale. Ja podržavam vaše nastojanje i očekivanja i nekako tu smo svi uz vas i sa vama. Samo mi još recite da vam prosto ne krademo ovo vreme pred utakmicu. Kako se osjećate? Pretpostavljam da kao trener dosta radite na motivaciji vaših igrača, odnosno igračica. Pa svakako, sad u ovom periodu nema mnogo vremena za treniranje, laganiji su treninzi, ali dosta pričamo, motivacija je jako bitna. Sada, važnost utakmice je takva da devojkama ne treba posebna motivacija, eventualno s moje strane da se potrudim ako vidim neku preteranu nervozu da smirim, ali što se tiče motivacije i ovakvih utakmica, mislim da devojke su apsolutno svesne i svesne su i važnosti i imaju motiva da daju sve od sebe, da se prikažemo u što boljem svetlu, da budemo, da se kaže, na nivou očekivanog i mislim da će to da donese i rezultat. Zaista se svi nadamo tome. Ja vam želim pobedu danas, želim vam da imate dobru navijačku publiku i taj takmičarski duh neka vas neumorno prati. Hvala vam puno, zahvaljujem se svim navijačima, velikom odzivu za danas da se ide organizovano na utakmicu. Mnogo nam znači, mi smo navikli da igramo pred punim tribinama, tako da u svakom slučaju hvala na velikoj podršci grada Lajkovca, vaše televizije, na ogromnoj podršci. Verujte, mnogo nam znači i osetimo svaki put kada imamo podršku kao da imamo igrača više. Hvala i vama na današnjem gostovanju i samo napredu nove pobede. Hvala vam puno.